Dakle, evo nas u autu. Ćemo ovaj skinuti to. Skinut ćemo to. Znači, sve što koristimo su svoje ruke. Znači, evo vidite ovdje, izvučemo ovu kao ukrasnu lajsnu. Evo, sad ćemo to ovako staviti kameru da vidite. Dakle, izvučem samo polako, pazite da ne polomite. I evo, kao što možete da vidite, evo, ta ukrasna lajsna je skinuta. Uzmete šaftciger, sad vidim gdje se ga stavim. Znači, to je ovaj šaftciger i, znači, šrafite. Idete ovaj dio ovdje, ovako. Op, to je jedan. Ide dva. To se drži na tri šarafa tu. Dva. Op. Evo ga, tri. Tako. Tri. I sada, znači, ovdje izvučete, samo morate paziti pa. Dakle, i sad imamo sat, znači, da skinemo odavde. Ja sat sam samo ovako prikačio, nisam ga uključio u struju, nisam ništa. Samo sam ovako prikačio. Čisto provizionalno. Da mi ne bi stojala ova rupa prazna. Eto to. Znači ovako. Ljudi, dajde malo podržimo ovaj kanal. Znači, bit će ovakvih videa još. Stvarno se trudim. Eto, možda neko ima ovako ovog Kyrona ili nebitno, nekog Ssangyonga, pa eto, da vidi kako i on sam da zamijeni taj sat. Evo, kao što možete vidjeti, ovo je stari sat, a ovo je, znači, novi sat koji sam dobio od čovjeka iz Bugarske. Evo, pogledajte, to je u originalu, znači. I sad ćemo, znači, da ga montiramo. To je, to sve paše, to je original, nema šta tu da se brinete. To se sve odlično podudara. Evo, znači, top. Stavite polagano, znači, jedan šaraf, drugi i sve tako. Dok sve ne legne na svoje mjesto. Evo, drugi se ovaj šarafčić. E, jako je zaguljeno malo. Što je sad i vrućina ovdje kod mene i... Tako. Eto, ja sam taj jedan stegao. Ostao je još jedan šarafčić. Ja hoću, jedva čekam da mu dođe ovdje neka multimedija da stane, znači, mnogo me ovaj nervira radio. Glup skroz. Jesam promijenio zvučnike i trebao bi još dva zvučnika da promijenim. Znači, eto, da napravim neko lijepo ozvučenje. I vi, ako imate ideju, nešto što se tiče ozvučenja, da stavimo nešto onako da je dobro. E, vidite, ovo je kabel, znači, od struje, od sata. E, on isto najvažniji. Da vidimo da će da radi ušte. Malo bi trebalo da radi. Ja sam njega uključio, ja mislim kad damo kontakt, da će on da radi.
Idemo sa druge strane, pređemo. Dobre noći. Sad ćemo da vidimo taj trenutak istine. Da li će da radi ili neće da radi. Dobro bre, gdje ćeš više? Oh, majko, mila, milion stvari ima, može nekakvih. Ajde. Evo, zajedno ćemo da vidimo. Ohohoho. Radi, raducka, sati to zelenoj boji, top. Evo, kao što možete da vidite, znači on je u zelenoj boji. Baš super. E, sad ćemo da vidimo, znači, koliko je sad tačno sati. Sad je 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 sat i 52 minuta. Stvarno top. Nema ono da piše 13 časova, ali eto. Evo. 2. Ne znam što je ovo S. Da je zeleno, on bi trebalo normalno da je crvene boje, ali je okej. Okay. E sad ćemo da vidimo, znači, da li će da piše da je 1.53 i dalje, jer ćemo sad ovo da ugasili smo auto i sad ćemo da montiramo ovaj đavo što smo skinuli i to je to. Da vidimo da li ima neku memoriju da je normalno ne bi trebalo da ostane na 1.53. Znači što se tiče montaže, znači sve isto. Samo ovako ženete, znači to. Evo, nije ništa. Nije ništa komplikovano. To je sve naleglo kako treba, sat isto, tako. Baš i nije nešto. Vrućina, majko, mu sad ođe nešto zeza, šta je ovo jebote. Nešto ga pritiska tu.
Normalno. Na oko se stavi tu, da ja to ne vidim. Ajde, djavole. A ovo je radija nekakvi tu stavljen. Bog se čuva. Znači. Obično ovaj dio ovdje se sve vadi. A što je ovo sad, bre? Pogledaj ovo sad kako se deformisa, čoveč. Pogledaj ovo. To se ovako deformisa, jeboti pas mater. Sad je ok. Ne, dok se ne oznojite malo, nema da se završi posao. To je tako. Vidite, sad je ovo ravno tu, normalno. Onako kako treba da bude. Stavite ova tri šarafa. I tomu je to, treba bi malo da ga operem. Ali multimedija, znači ima multimedija za njim, što je ovdje ovaj dio, vidite ovaj dio komplet ovako, ide i sad u ovom polukrugu idu ovako dugmići. E, ta multimedija mi se mnogo sviđa što ona ima tu dugmiće. E, baš ovom auto nedostaje malo tih dugmića da ima, da svijetli, da to liči na nešto. I ja sam mnogo nešto zainteresovan za tu multimediju što ima kao te dugmiće i mislio sam, rekao, daj da kupim možda nju pa da je dodatno stavim u kameru. E, ima da se uzme, ja ne znam koliko je, 109 eura, čini mi se. Ovo ne morate nešto kranički da stežete. Jer ćete, ako ćete da skidate ponovo, ako hoćete multimediju, normalno da morate da skinete ovo. Evo, ja sam stavio već ovo od radija. Dobro je Kenu od radija, nije on loša. Ne volim era, ja više volim multimediju, zato što imate tu Android, imate svašta da stavite. To smo završili, stavimo sad, ne znam ovu, da mu skinem ovu traku crvenu, ne znam, a meni je ljepše bez ovoga. Joj, pa nije on džabe stavio ovu traku.
Dobro, što ćemo da vidimo? To je fabrički tamo. I sećate se, bilo je 11.53 kad smo štelovali. O, znači 2.01. Dobre. To radi. Nije loši spav. Uzeli smo ovu dijagnostiku, nije nešto, nije nešto. Može da pokaže neka presku. Ja ću da vidim što može da pokaže. Ima tu grešku sa linzom, sa regulatorom EGR i njega ćemo da zamijenimo, moram što prije da ga poručim. Da vidimo, znači start, setup, njemački, da stavimo mi polski, English. Neki znoj mi je blije iz čela. Nije ovaj čovjek džabe ostavi. Sad, djuro, brate, ja ga skidu, nema vese. Koga jebe. Nekako mi je bolje to kad je, kako god bolje mi je nego kad je tako nešto crveno i tako. Ovako fabrički je najbolje. Ništa ne razumijem u dijagnostiku. Evo ovako, vidite, zablokira nova, brate, zablokira ovdje kada je stavim i gotovo, znači. Radi nešto, nemam pojma što čini, evo gledaj. Ma ja bih rekao da to ne radi ništa. Samo stoji tako, čekaj. Tako stoji. Ovdje ne treba ulaziti. Slopsi. Evo, uradimo test. Može li to uraditi? Se bročuje. Dvije greške ima.
koje auto. Mitsubishi. Ova mojega nema. Gospode Bože, ove dijagnostike. Nema ništa bez one na kompjuteru. Ta treba da mi dođe uskoro, pa ćemo da vidimo. A što je ovo, sad se znoji ljudi. Druže iz Bugarije, hvala na ovaj sat. Eto, makar smo to riješili. Eto. Glupo što je ovako. Sad smo ono skidali boja, ne, što da mu radi sad. Što da mu radi? To treba da uzmem ovu traku malu, crvenu. Da stavim. Evo ljudi, hvala na gledanju. Evo, došli smo malo da ga operemo. Prljave. Malo na kupanje, a?